Cilj serijala Preduzetnice pitaju je povećanje vidljivosti problema sa kojima se preduzetnice susreću i uvid u rešenja koje treba da donesu oni koji nas predstavljaju vlasti. Preduzetnice Srbije se tako pozicioniraju kao važan faktor u određivanju fokusa donosioca odluka, čine proces transparentnim, a javnost dobija mogućnost da uporedi predstavljena rešenja i da se kada dođe vreme odluči za najprihvatljiviju opciju. Najbitnija je stvar da mi kao privrednici imamo ekipu ljudi koje će nama, taj ljudski resurs, da nam jednostavno koordinira ko će nam biti najbolji u tom nekom poslovanju. Jer mi izgubimo jako puno vremena trošeći se, obučavajući ljudi, na kraju shvatimo da oni nisu za nas i idemo sve ispočetka. I onda shvatim zašto da proširujem firmu, zašto da pravim veću firmu, ako već ne mogu da nađem određeni kadar koji će shvatiti moju ideju, moju misiju i viziju ove firme koja naravno mora da bude uspešna, ako je već do sada uspešna u ovom ovako crnom i teškom vremenu. Naravno, tu bi nam vrlo važno bilo da se usaglase potrebe sa našim tekstilnim firmama i sa obrazovanjem, a naravno ne samo što se tiče tekstilnih firmi, tu su nam potrebne i ljudi koji će na neki način voditi našu administraciju. Znači, tu su kadrovi ekonomski fakultet, ekonomska škola, znači jednostavno mladi ljudi koji žele da se dokažu. To nam je najbitnije od svega. Ali bi želeli naravno da nam se to na neki način pomogne i da dobijemo određene kadrove koji žele da rade u ovako malim firmama koji jako imaju veliku perspektivu i imaju želju za uspehom. Mi već svi duže govorimo o potrebi reforme školstva i ona je započeta na nivou osnovnog školstva, ali nažalost nije nastavljena na nivou srednje škole, koja je, mislim, najpotrebnija da bi se upravo usaglasile potrebe privrede sa postojećim obrazovnim sistemom. U ovom trenutku mi imamo jako veliki broj nezaposlenih, među njima jako veliki broj nezapošljivih. Čini mi se da trećinu čine oni koji ne mogu da se zaposle jer prosto nemaju kvalifikacije ili nemaju veštine i znanja koje su potrebni modernoj privredi. I to je stanje kakvo jeste. Dakle, pre svega potrebno je reformisati školstvo. Ujedinjeni regioni Srbije nisu imali ingerenciju u oblasti školstva ni u prethodnom periodu ni sada, ali baveći se privredom, mi smo pokušali da izađemo u susret privredi i da kreiramo neke mere i podsticaje za usaglašavanje potreba privrede sa kadrovima koji u njoj treba da rade. U tom smislu Nacionalna služba za zapošljavanje ima podsticaje, odnosno sredstva koja su obezbeđena za one privrednike koji žele da zaposle nove radnike i da ih obuče u oblasti koja im je potrebna. Dakle, Nacionalna služba za zapošljavanje ima konkurse za takve privrednike. Takođe, ona ima i sredstva za lokalne uprave, odnosno zajednice, koje mogu kreirati sopstvene lokalne planove akcije, odnosno lokalne planove zapošljavanja i time mogu izvesnu količinu sredstva takođe opredeliti za prekvalifikaciju radnika u onim strukama koje su potrebne privredi u njihovoj lokalnoj sredini. I kao treću meru bih takođe pomenula i podsticaje koje daje SIEPA, a koje je takođe, to su podsticaji za zapošljavanje, a koje je takođe moguće usmeravati u prekvalifikaciju, odnosno dodatne obuke za novo zaposlena lica. To su dakle one mere koje smo mi kao stranka Ujedinjeni regioni, baveći se privredom i ekonomijom, kreirali u nameri da pođemo u susret rešavanju ovog problema, pošto je očigledno reforma školstva mnogo kompleksniji, obimniji i sporiji posao. Danas je i u Srbiji, ali i mislim i u širem regionu, odnosno u Evropi i svetu, vrlo prisutan problem na koji se stalno mora odgovarati aktivnim merama, usaglašenost privrede, procese rada sa stanjem u oblasti obrazovanja. Procesi koji se takođe doživljavaju ili ostvaruju u oblasti privrede kod nas u novijem vremenu sa stvaranjem novih preduzeća uvode u te oblasti rada nove tehnologije, a naš obrazovni sistem nije obezbedio fleksibilnost u određenom delu da osposobljava radnike upravo za ono što tržište radi. U nesrazmeri odnosa načina obrazovanja i potrebe u radu i u procesu proizvodnje, mi smo u situaciji da se kao posljedica toga nalazi velika armija mladih ljudi koji su na tržištu rada, koji su nezaposleni i koji traže naravno svoju šansu. Obaveza je sistema i obrazovanja i tržišta, odnosno
nacionalnih agencija i organizacija za zapošljavanje da stvore adekvatne metode koje će osposobiti, naravno, procesima obrazovanja kroz rad ili dopunskim raznim vidovima, da se ljudi osposobljavaju za onu vrstu rada koja privreda traži. Ono što jeste obaveza, jeste i sistema obrazovanja da ide brže i fleksibilnije, da se stvaraju drugi pomoćni metodi, da se takođe tržište rada, agencije za zapošljavanje brže i fleksibilnije prilagođavaju zahtevima i da zajedno građani i svi oni koji traže posao takođe budu u svom usmerenju ka traženju posla vrlo kreativni u tom smislu i da se prilagođavaju tome da traže posao tamo gde ga mogu naći. Mi imamo jedan veliki problem u sistemu obrazovanja gde se i dalje, na primjer, deca upisuju za zanimanja koje vole, ne gledajući da li će sutra, bilo u Srbiji ili u okruženju, moći za to svoje zanimanje da dobiju posao. Dakle, moramo malo da se prilagodimo savremenim procesima i da tražimo svi zajedno pozitivna rešenja. Najbitnija je stvar da mi kao privrednici imamo ekipu ljudi koje će nama, taj ljudski resurs, da nam jednostavno koordinira ko će nam biti najbolji u tom nekom poslovanju. Jer mi izgubimo jako puno vremena trošeći se, obučavajući ljudi, na kraju shvatimo da oni nisu za nas i idemo sve iz početka. I onda shvatim zašto da proširujem firmu, zašto da pravim veću firmu, ako već ne mogu da nađem određeni kadar koji će shvatiti moju ideju, moju misiju i viziju ove firme koja naravno mora da bude uspešna, ako je već do sada uspešna u ovom ovako crnom i teškom vremenu. Naravno, tu bi nam vrlo važno bilo da se usaglase potrebe sa našim tekstilnim firmama i sa obrazovanjem, a naravno ne samo što se tiče tekstilnih firmi, tu su nam potrebne i ljudi koji će na neki način voditi našu administraciju. Znači, tu su kadrovi Ekonomski fakultet, ekonomska škola, znači jednostavno mladi ljudi koji žele da se dokažu. To nam je najbitnije od svega. Ali bi želeli naravno da nam se to na neki način pomogne i da dobijemo određene kadrove koji žele da rade u ovako malim firmama koji jako imaju veliku perspektivu i imaju želju za uspehom. Mi godinama u Srbiji imamo jedan ozbiljan problem da je obrazovanje negde u zapećku i da se političari nikada prilikom razgovora o pravljenju koalicijnih vlada ne otimaju oko toga čiji će biti ministar obrazovanja. I to je ključ problema nedostatka pravih kadrova u Srbiji i loše kadrovske strukture. Došli smo u situaciju da u Srbiji se ceni zvanje, a ne znanje i zbog toga naša privreda ima puno problema. Evo recimo, pomenuto u pitanju tekstilna industrija. Mi nemamo dovoljno radnika koji znaju na pravi način da odgovore na radne zahteve koji postoje u raznim tekstilnim kompanijama, a imamo i razne i domaće i strane investitore koji se bave tim poslom i zasnovali su nova preduzeća i muku muče da nađu pravu, adekvatnu, kvalifikovanu radnu snagu. Mi u Demokratskoj stranci, takođe u našem programu za izlazak Srbije iz krize, smo našli rešenje u tome da obrazovanje stavimo na prvo mesto, a da uvedemo sistem doživotne edukacije, celoživotnog obrazovanja koji će omogućiti da u svakom trenutku možemo da menjamo strukturu radne snage. Mislimo da u Srbiji mora da se uvede takav sistem, da se ljudi cene po onome što znaju da rade i da se cene i po preduzetničkom inovativnom duhu. Jer ako ne budemo stimulisali naše ljude da budu vredni i da znaju da uvek samo od njihovog rada zavisi kako će živeti, onda nećemo ništa postići što se tiče povećanja i produktivnosti i kvaliteta naše privrede. Ono što smatramo da treba učiniti svakako je pri pripremi tog sistema je da se zajednički utvrde zahtevi, da se privrede pre svega, da se utvrde onda mogućnosti srednjih škola, viših škola, fakulteta, instituta, da vidimo kakve kadrove mi možemo na neki način da obučimo i da vidimo na koji način nacionalna služba može u saradnji s preduzećima pripremiti dokvalifikaciju, prekvalifikaciju za određene kadrove, jer na taj način možemo vrlo lako i vrlo brzo menjati kadrovsku strukturu i biti veoma konkurentni na tržištu. S druge strane, našim proizvođačima to
povećava cenu proizvoda, povećava cenu njihovih usluga, to što ne mogu da nađu prave kadrove, oni imaju problema u proizvodnji i na neki način Srbija bi bila daleko privlačnija, atraktivnija da mi imamo jednu bolju situaciju u toj oblasti. Vrlo je interesantno da Nacionalna služba za zapošljavanje ima određenu nomenklaturu zanimanja koje nisu prilagođena čak ni završenim školama, odnosno profilima i fakultetima, kao na primjer, evo daću zaštita životne sredine, negde se još uvek ne vode čak ni kao ekolozi, nego kao biologičari i hemičari, a recimo ti smerovi postoje na tehničkim fakultetima u Novom Sadu i na tehničkim fakultetima u Beogradu. Mi ćemo imati otprilike velika pitanja kada su u pitanju strateški projekti tipa Južni tok, tipa izgradnja koridora 11, gde će biti potrebe za angažovanjem većeg broja struka, kada imate ekonomski rast sa 1,2 projektovan procenta na godišnjem nivou do 2% i mi ćemo morati da pripremimo naš obrazovni kadar da bi mogli da rade na novim poslovima. Kako to uraditi? Pa država će morati organizovano da vrši praktično obuke, edukacije, seminare, školovanje takvih kadrova, iako imaju završene visoke škole. Da bi mogli da sprovedemo, realizujemo uopšte važne projekte, znači, Srbija mora da radi na obrazovanju svojih kadrova. Ono što je interesantno i za taj srednje obrazovan kadar, to je da država mora da organizuje neki vid određenih struka koje će morati da daju određene profile, za koje danas, recimo, ne postoje u onom domenu, na onom nivou koje privreda želi. Srpska napredna stranka se zalaže za jaču saradnju između privrede i svih obrazovnih institucija, znači tu je i visoko obrazovne institucije i obrazovne institucije i u toj saradnji, znači kako obrazovne institucije treba da daju određene inpute za svoje obrazovne profile, tako i privreda mora da zahteva koliko određenih profila im je potrebno i može da usisa, odnosno u svoj deo angažovanja, odnosno u svoje organizacije, a naročito recimo u oblasti tekstila, u oblasti građevinarstva, u oblasti realizacije projekata vezane za infrastrukturu.